Apple je prelaskom na ARM arhitekturu i objavljivanjem M1 čipa napravio neverovatan potres u industriji računara. Njihov prekid saradnje sa Intelom je u toj meri napravio bum da su neki od vodećih ljudi Intela dali ostavku, a ostali proizvođači kreću sa razvijanjem svojih ARM rešenja. Zašto je u realnosti ovo toliki bum? Prostim rečima rečeno, zato što se sada u desktop i laptop računarima koristi mobilna arhitektura. Ona omogućava da ploča sa svim ostalim integrisanim komponentama bude neuporedivo manja, a osim toga je neuporedivo energetski efikasnija. Pošto su sada i procesori, grafika, i RAM i SSD integrisani u jedan čip, mnogo brže komuniciraju jedni sa drugima i samim tim ostvaruju mnogo bolje performanse. M1 čip je toliko prilagodljiv i efikasan da ga Apple sada koristi u svim uređajima, u iPadu, u iMacu, u laptopovima i u Mac miniju. Hardverski više ne postoji nikakva razlika među tim uređajima osim samog tipa uređaja i form faktora. Mac mini je zapravo najbolje prošao u toj tranziciji jer je zadržao dizajn star 11 godina, namenjen Intel čipovima koji se mnogo greju. Pa samim tim M1 čip koji se nalazi u Mac miniju ima hlađenje koje je više nego dovoljno, a o prostoru u kućištu da ne govorim. S obzirom da je kućište skoro duplo veće nego što je potrebno da bi se ugostila matična ploča ovog uređaja, protok vazduha je neverovatan, a kada se tome doda odličan ventilator koji je do sada hladio Intel čipove, imamo situaciju gde Mac mini apsolutno nikad nije vruć. Iz njega konstantno izlazi hladan vazduh, a ventilator se nikada ne čuje. Ne čuje se iz razloga što M1 čip u ovom kućištu jednostavno ne može da postigne te visoke temperature koje bi naterale ventilator da radi brže. Model koji koristim u klipu je apsolutna base verzija od 8 GB RAM sa SSD-om od 256 GB i pored svega toga je i više nego dovoljan za većinu taskova koje ćete mu zadati. Mnogi korisnici su zbog toga svoje skuplje Macove od 1.500, 2.000 i više hiljada dolara zamenili upravo ovim Mac minijem ili eventualno modelom od 16 GB RAM. Što se tiče fizičke slike ovog uređaja, izrađen je od vrhunskih metala, estetski je lep, a na poleđini se nalazi i dalje solidan broj portova. Tu su Ethernet port, 2 Thunderbolt 4/USB-C porta, HDMI port, 2 USB 3A porta i džek za slušalice. Svakako mnogo više portova nego što Apple koristi na drugim novijim uređajima. Ali to ne znači da nije moglo da ih bude i više. Da ne bude da su priče o M1 čipu samo priče, ovde možete videti rezultat Geekbench 5 benchmarka. Ovaj rezultat je bolji od većine prethodnih Intel Macova, a pošto se ovaj procesor nalazi u laptopovima, bolji je od većine laptopova drugih proizvođača. SSD je takođe prilično brz. Ako pak poželite Windows na ovoj mašini, to ćete moći da ostvarite preko programa Parallels koji će vam napraviti paralelan Windows desktop vašem Mac desktopu i vrlo lako ćete moći da šaltate između njih. Ja sam Windowsu dodelio samo 4 jezgra i 4 GB RAM-a, možete dodeliti i po 6, a ako imate verziju sa 16 GB RAM-a, možete dodeliti još više. Imajte u vidu da je ovo ARM verzija Windowsa koja je još u beti i koja će se koristiti kada drugi proizvođači izbace svoja ARM rešenja. U ovom slučaju Mac emulira Windows, a i pored toga su neki strani youtuberi probali gaming testove u ovom scenariju. I s obzirom na to koliko emuliranja ima, pošto su igre na Windowsu za x86 arhitekturu, rezultati su i više nego dobri. Apple se hvali i time da pošto je ovaj čip baziran na ARM arhitekturi, možete koristiti iOS i iPadOS aplikacije. Samo što to nije potpuno tačno jer možete koristiti samo mali deo tih aplikacija koje su optimizovane za macOS. U budućnosti će ih verovatno biti sve više i više, ali u ovom trenutku broj uopšte nije zavidan. Slična je situacija i za macOS aplikacije jer je vrlo mali broj optimizovan za ARM arhitekturu. To znači da ste prinuđeni da koristite Intel verzije aplikacija,
koje će raditi bez problema, ali se emuliraju preko rozeta 2 sistema. Kao krajnji korisnik vi to ne vidite u radu, ali se računar tako više muči i više upisuje na SSD što mu brže skraćuje život. S obzirom na to koristite ARM verzije aplikacija gde god je moguće, a ako još ne postoji ARM verzija, bolje sačekajte. Srećom, sve aplikacije koje ja koristim su optimizovane za ARM, tako da ovaj računar koristim za sve generalne taskove, za obradu video snimaka, za obradu slika i još po neke stvari. Možda se onda pitate zašto uzimati skuplje Macove ako oni svi imaju iste performanse. Ali uz MacBook dobijate ekran, dobijate bateriju koja traje oko 18 sati i imate potpuno prenosan uređaj. Uz iMac dobijate ekran, ugrađene zvučnike, ugrađenu web kameru, miš i tastaturu, dok je Mac Mini jednostavno ovo što ste videli na unboxingu. Mala kutija i kabel. Srazmerno tome ima i najnižu cenu od svih trenutnih Macova. Ovde možete videti primjer jedne iOS i iPadOS aplikacije kada se koristi na macOS-u. One se obično otvaraju u režimu prozora, ne preko celog ekrana, ali rade bez ikakvih problema. Nadam se da će u budućnosti sve više i više iOS i iPadOS aplikacija moći da se koristi na macOS-u, jer ima zapravo jako korisnih aplikacija koje su potpuno besplatne. Ono što je mnogo veći problem je što veliki broj macOS aplikacija uopšte nema svoje ARM verzije. Tako da je priča sa prelaskom na ARM arhitekturu u ovom trenutku još uvek polovična. Činjenica je da se svakim danom sve više i više aplikacija optimizuje za ARM arhitekturu, ali ovaj uređaj je skoro godinu dana na tržištu, a još uvek nema sve aplikacije optimizovane za njega. Ako želite da odigrate neku igricu, u 90% slučajeva ćete morati da se pomirite sa Intel verzijom, a kao što sam pomenuo, to ide preko rozete i troši vaš računar malo više nego što bi trebalo. I pored toga, u gotovo 90% slučajeva nećete moći ni da primetite da se u pozadini dešava emulacija aplikacije. Radit će perfektno, ali opet imajte na umu da se to dešava. Sve što sam do sad prikazao u klipu se na ovom monitoru vrti na 4K rezoluciji, pa čak i ove igrice. Ovde možete da vidite da League of Legends radi na 4K rezoluciji na medium podešavanjima, a FPS mu varira od nekih 65 do 100. Nijedna od ovih igara nije bog zna kako zahtevna, ali ipak je u pitanju 4K gaming. I rezultati su dosta dobri. A kada ove igrice budu imale svoje ARM verzije, radit će još dosta bolje. Kada ipak pređem na nešto manji monitor na kom je udobnije da igram i stavim Full HD rezoluciju sa very high podešavanjima, FPS ide od oko 95 do 120, što je dosta bolje nego na 4K rezoluciji na medium podešavanjima. A kada se na Full HD rezoluciji stave medium podešavanja, FPS ne pada ispod 100, a ide do otprilike 135. S obzirom da je u pitanju integrisana grafika pa još na mobilnoj arhitekturi, ovi rezultati su zapravo dosta dobri. A kada izađu ARM verzije igara, bit će sigurno jedno 20 do 30% bolje. Ali mnogo je bitnije da što pre izađu ARM verzije profesionalnih aplikacija. Na Photoshop se čekalo čak 6 meseci. A da ne pominjem to da Logitechov software za miš i tastaturu i dalje nema ARM verziju, a Intel verzija na M1 čipu ne radi uvek kako treba. To možda deluje trivialno, ali se uvek treba dobro informisati pre kupovine bilo koje tehničke robe. Za kraj mogu da kažem da se radi o fantastičnom uređaju sa različitih aspekata, jer za $700 teško da ćete naći ovako zaokružen proizvod. Ali s obzirom na to da nemaju sve aplikacije ARM verzije, to vam je kao da ste uzeli auto koji može da ide 300 na sat, a ne možete da ga vozite preko 150. U onom trenutku kada budete mogli, to jest kada sve aplikacije budu imale ARM verzije, verovatno će postojati neki Mac sa M1X, M2 ili ko zna kojim čipom. Samim tim će biti bolji od ovoga, ali koliko čujem i skuplji. Tako da će ovaj model i dalje biti sasvim realna opcija. To bi bilo sve što se tiče ovog videoklipa.
Ako vam se svideo, ostavite like, pretplatite se na kanal i pogledajte druge videoklipove na mom kanalu.